Ovo je najjadniji trenutak u istoriji domaće televizije. Ili najsmešniji, zavisi s kog gledate. Realno, ono, televizija i film kod nas doživljaju neku vrstu renesanse. Znači, snima se kao nikad. I drago mi je. Kogod ja trolovo, zbog toga mi je drago. Serije, filmovi, emisije... Tanca se! Znači, trebao bi uskoro da glumim u svom prvom visokobudžetnom dugometražnom filmu. Imam dve linije, ali... Dobro, dobro. Dok dođe do onog, do poslednjeg reza, neće biti ni te dve, bit će samo... Tako da udarite like i subscribe. Postoji potencijal da se subscribe-ujete pre moje prve filmske uloge. Ako uđete u Marija... Na 118.000. To vam je kao da ste ušli u Bitcoin, ono, na 100 dolara. Razumete? Deonici! Mislim, jedin razlog je što vi nećete imati ništa od toga, ali... Ellen, da vam predložim koliko se u stvari snima. Serija Igra sudbine, koja je počela prošle godine, za godinu dana ima 407 snimljenih epizoda. Šta? Kako? Šta ta produkcija radi? Šta? Ko to piše, brate? 407 godišnje? Molim? Da imaš sve napisano, ne mogu da skapiram da ti možeš za godinu dana da napišeš, izrežiraš, odglumiš, montiraš 407 epizoda. Nek mi neko ko se bavi produkcijom objasni... Kako? Jel ih uživo emituju? Jel samo uključe kameru i kao vod? Ma boli, izmišljajte, ma izmišljaj pre koga boli dupa. Jel streamuju? Ne mogu da skapiram. Gdje sam stao, otišao sam previše u drugom smeru. Da, najjadniji moment u istoriji srpske televizije. Neki bi rekli s pravom da je to bilo kada se prvi put pojavio na reklami. Može biti, može biti. Drugi bi rekli da je to mojih 10 sekundi statiranja u filmu Šalovi. Neometano, na RTS-u. Glumčina. Glumčina. Pogledajte taj, samo se zagledajte u oči. Kakateleći pogled, a? Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Okay. Leonardo DiCaprio, ono, davio se na Titaniku, bio je u medvedu, Revenantu. Okay. Ali pogledajte kako ja držim tu držku u autobusu. Znači, svako koji ikad bio u autobusu može da vam kaže da ne može prirodnije od ovoga. I ne kažem da zbog toga treba dobijem Oscar. Ako postoji Oscar neki za teleći pogled, Ja sam ponosan. A također, kao kandidat se izdvaja trenutak kada sam bio pozvan na jutarnji program. Da, inače, ljudi mi kažu da u ovoj emisiji kao udarila te trema, brate, nisi znao gde si. Što moje lično iskustvo nije bilo, ono, nisam imao taj osjećaj. Čekaj, pustimo da imamo, čekaj. Možda grešim, da pustimo. Marija Vreća, koji sam snima za YouTube. Mario, dobrodošao. Dobro, ipak nećemo. Nećemo. Evo, krenu se već da se znojim, to ćemo zajedno da re, možda na streamu, to će posebno klip da bude. Okej, sad ozbiljno, pređemo na najjadniji klip u istoriji naše televizije. Uber zanimanje 21. veka ili... Kog drugog zanimanja, mislim. Aha, kao smešno, a kao ja opet, a? Mnogo se smešte. Lako je smenjati se bolesnom čoveku. Lako je mene prebiti, kupi mi patike, bro. Američki komičar i TV voditelj Conan O'Brien svakako će imati manje obožavalaca iz Srbije. I već na početku inserta primećujem da je nešto čudno. Dnevnik, RTS, pominje Conana. Dosta čudno. Šta je uradio da zasluži da mu nacionalni dnevnik odgovara? Nakon njegove jučerašnje emisije. Naime, on je nakon ubedljive pobjede američkih košarkaša u finalu olimpijskih igara ismejao našu selekciju. No je ti u fazonu ismejao? Šta je rekao, mislim, šta je, jel bacio foru, šta je uradio, mislim. Jel go Deniso po zastavi pa mu RTS odgovara, jel palio zastavu, šta se dešava? Evo i kako. Šta kao, naši su deca, njihovi su crnci? Fora! Ismijao. Znao sam, bre. Pa bolje da nas je bombardovao nego ovo da nam je uradio. To je rekao! Ajmo, dnevnik, odmah. Odmah dnevnik da ugovara. Humor ovom skeču potiče činjenice da naši igrači naspram na steroidisanih dvometarskih crnaca, čija je telesna masa 98% mišići, izgledaju kao deca. Što najbolje pokazuje primjer Nikola Jokića, koji uprko svojoj fizičkoj predispoziciji da seče bureke na Ibarskoj magistrali, postaje MVP ove godine. I sad skeč kao skeči nije toliko loš, ono, nije... Ali ono, 6.5, ono, okej, dobra fora, znači za... Znači, kao većina mojih klipova. Solidna šala. Tako je, da, i ona se slaže u solidna šala. Ali mi smo mu spremili par detalja sa meča odigranog sa Amerikom u grupi. I ovaj moment bi uramio negde.
oni su odštampali sliku da bi je držali ono u kadru do znači šta? Ovo je najpsihopatskija stvar koju sam video. Nisu mogli da ubace ovde sliku, nego su je i štampali. Nemo šta će ja kažem. Mi smo mu spremili par detalja sa meča odigranog sa Amerikom u grupi. Znači, ovde se nacionalni dnevnik kompleksira na skeč komičara. I onda kao puštaju kad smo mi njih ono... Ponamerni će reći da ovde američki košarkaši izgledaju kao deca. Znači, dnevnik se kompleksira na skeč sa američke kablovske. U kojoj mi realnosti živimo, jel ovo u najbolje mogućnosti, očigledno. Ja zamisli svaki put kad se pomene Srbija bilo gdje ide ovaj prenos. Samo ono, štampaj sliku. I sad umjesto neko Jura normalan vidi ovo ko... Ok, fora, nije ništa, ono nije za neki rekord, ali... Ok. Znači, juče se desilo, RTS odmah sutradan odgovara, znači, kao youtuberi, drame se, odmah sutradan odgovor, nema čekanja, bre. Vratno su htjeli u 7:30, kao, jo, šta ćemo da mu radi, bila ludnica u kancelariji. Šta je rekao? Šta, kao, mi smo deca, oni su, joo, i štampaj sliku u 7:30, odmah. Sad u 7:30, ispisuju tekst, kao, neki bi rekli da su oni izgledali kao deca. Ko nam skeč napravio? Štampa sliku, idemo da ga u 7:30. I onda, pošto slika nije bila ištampana u 7:30, pomerili su za 11. I onako dolazi 7:30. Ja, šta ćemo sad da mu uradimo? Samo se neko javlja. Ali nismo odštampali sliku. Pa to je najbitniji deo, bre! Ne možemo samo da je ubacimo u postprodukciji, ne moguće. Mora da se drži jebena slika kao umrlica dok se priča. I sad, najsmešniji deo je što je prilog, realno, jedno 10 puta više ponižavajući od skeča. I onda se odjavljuju prilog kao, puštaju ono kad smo ih u Indianapolisu. Vama, dragi gledalci, želimo laku noć uz kadrove Indianapolisa 2002. Konan ovo ne bi trebalo da gleda, da ne sanja loše. Vi sanjite lepo. Ponovit ćemo ovaj Indianapolis kad tad. Laku noć. Što ti ono na nivou, a ti sjećaš kad sam ja tebe, a kad sam ja tebe to ne pominješ. Znači, bukvalno svađa iz dvorišta osnovne škole pretočena u dnevnik. Neverovatno. Evo, daću vam savršen primjer. Ovo je kao da ja nekome iz prdnje kažem, ne, neko nešto uradi i ja kao, au, tebra, kakav si retard. I onako kreće da peni. Ali peni u sebi, ne pokazuje ništa. I dolazi sutradan sa nalazom od doktora na kojem piše nisam retardiran. I kao, vidiš da nisam retardiran. Što ga ono čini većim debilom. Okay, is that good? Am I retarded now? Am I retarded? Yes. You're very retarded. To je bukvalno ovaj insert. Sad razmišljam, zamislite kad sam snimio onaj skeč za Miše i Slagalice. Da me nisu pozvali na jutarnji program, nego da su bili u fazonu. Šta kaže? Da mi zlostavljamo Mišu u Slagalici. Štampaj sliku. Štampaj sliku. Albino youtuber i mentalni degenerik Mario Vrećo svakako će imati manje fanova u odredima RTS-a nakon njegovog prošlogodišnjeg skeča. Šta, kako nas tretiraju ovi iz RTS-a ovde? Solidna šala, ali mi smo mu spremili par klipova koji pokazuju da je on taj koji širi nasilje. 1900 ti, majki, je... Lajkujte klip i subscribe-ite sa ko ćete ja da ištapam sliku. Ćao!